Viking Liga Highlights, ljudi, prvi deo, nastavljamo na skoru 5-0, evo kao što vidite i kao što ste tražili, stavio sam ovaj skor ovde sa strane, jednom sam zeznuo, to će biti, ja mislim, u drugom delu, pa ću vam tamo naglasiti, ovaj, pošto nešto, dva puta sam promenio skor, bilo je prilično rano, to jest kasno, tako da, ovaj, nećete zameriti, ali evo, bacio sam skor, da se ne žalite tu po komentarima. Idemo, prva utakmica na 5-0, inače do negde, ja mislim, 12, naglasit ću vam, znam tačno gde je kad dođe ta utakmica. Igrao sam ove utakmice u subotu, negde, ne znam, negde popodne uveč, nisam sad stvarno siguran, do negde 11. 12. Gameplay je bio užasan, užasan, znači, ne znam, ne mogu da kažem jedan gori vikenda, zato što je da ono, svaki ovaj gore od prethodno kako stvari stoje u ovoj FIFA. Ali evo 6:0. Ovaj koliko sam mogao igrao sam, tu sam pokušavao da dođem do 10:0. Međutim F Dutch, sledeći protivnik, ekipa prilično moram reći tanka, nazad ok, ali opet Dumfries, Ramos, to nisu neki meta odbrambeni igrači, međutim pogledajte ovo, nema autobloka, ne mogu da presečem ni jednu loptu, Depay uništava me i onda pogledajte šut Depaya. Pretvara se u prime R9. Poluvreme ja bez šuta, dovoljno vam to govori o gameplayu. Inače, ovu utakmicu sam igrao na svom drugom internetu, jer na onom prvom sam imao speed up lagove da nisam mogao da izdržim uopšte. Znači, toliko je bilo nigrivo. Međutim, ja se vraćam ovde na 3-2, ali onda igrica jednostavno odlučuje da je ovo gašenje i kroz Neymara praktično mi daje gol. Pogledajte onda ovu loptu. Beži od Gomeza. Mol. PVT Mole me dobio. Znači, 6-2. Ljudi, gašenje maksimalno. Pogledajte ovo. Znači, statistički, igrački, utakmica, šanse. Znači, zasluženo me je dobio. E, to što nisam mogao da se pomerim, to je druga priča. Naravno, protivnik, bez da se iko uvredi, ali dalje od gol da nije video. Naravno, nije ni verifikovao ni ništa, to ono najgore što se od takvih izgubi. Tako da smo već na skoru 6-1 i ulazimo u sledeću utakmicu. Naravno, kažem, pokušavao sam na 10-0 da budem pa da igram u krasi time vremenu. Postavilo se svakako ću igrati posljednjih 17 utakmica od 2:15 ujutru u ponedeljak, to jest pre samo nekoliko sati, pošto ovo snima već sad oko 1, tako da ovaj, jedan popodne naravno. Ovog uspevamo da pobedimo, to je rage quit. Tako da, uglavnom mi je bio to cilj da dođem do 10-0, pošto nisam uspeo, onda sam igrao na ovom lošem gameplayu, jer nisam teo da ostavljam baš 20 utakmica, mislim, ostavio sam 17, nije neka velika razlika, ali opet, brže sam onda završio, pa sam brže išao da spavam. Tako vidjet ćete, kažem, reći ću vam kad dođemo do tih utakmica koje sam igrao, ovaj, ujutru, pa da vidite u ponedeljak ujutru, pa da vidite razliku u gameplayu, jer stvarno ovaj vikend imalo je efekta što sam igrao tako kasno i što sam čekao da prođe taj loš gameplay i sačekao neki malo bolji. Vidjet ćete u drugom delu da ne bacam spoilere, ali što se tiče matchmakinga i samog gameplaya, mnogo bolja situacija nego prošli vikend kad sam igrao u krasi tajmu, tako ćemo da zovemo to vreme za vikend ligu. Ovde pobeđujemo, protivnici ovde stvarno nisu bili teški, ali gameplay je bio težak, tako da to se na neki način ne mora biti ovaj, kao što ste videli, protivnik jak da bi vas pobedio, pa eto i 6-2. Skoro 8-1, onda u neki Nemac, naravno, pogledajte, nisam mogao da šutim, znači ne reaguje na kontrolu, tri puta sam stisnuo šut, nije teo da šutim, međutim, 34. minut, lepe elastiko, Mbappe daje gol, naravno ovde ne odbrana, nema nigde, onda mi daje neku, Rabonu mi je dao, ne znam, mislim da ni sam ne zna kako, ovaj, šta je uradio i šta je teo, onda lep potez Neymara, Mbappe za 5-1, ovde naravno, odbijanje 21, to je ova igrica. 5-2, onda Lewandowski, finesa prilično lagana i Martins koji za 1000 coinsa je vrhunski. 21 šut sam imao u utakmicu, 6 golova sam dao, mogao sam i više, ali nećemo se žaliti, s obzirom da smo pobedili. 9-1 skor, idemo dalje. Gulistan, protivnik,
To je novi Tešira, ali tim se do Viniciusa i Mareza znao sam da nije neki ozbiljan protivnik. Pogledajte kako se perfektno odbila ova lopta, perfektna asistencija i 3-0 veoma brzo i ovaj protivnik će takođe izaći. Skor nam je 10-1 u ovom trenutku. Ovo je još uvek ta, to neka subota, popodne, predveče, tako nešto, neki termin u kojem nije bio dobar gameplay, ali kažem, zbog tog poraza sam nastavio da igram i posle tih 10 utakmica. Onda ovde pogledajte sad ovaj gol Neymara, šutno sam, ne znam zašto, i jednostavno nije teo da izblokira protivnički igrač i daju mi gol, međutim onda Timo Werner je neuhvatljiv kad ovako krene i onda pogledajte ovo, ja ne stižem ni da odreagujem koliko sam se klizao, a stvarno odlična akcija, međutim uspevam da dođem do 3-2. Ali naravno, ovde sam imao osjećaj, pogledajte, ne mogu da presečem, nema bloka, moji štoperi izgubljeni, idemo ljudi u produžetke u ovoj utakmici. Međutim, 111. minut, Mbappe rešava, posle sam se odbranio, uspevam da pobedim i ovog protivnika, i eto nas na 11-1, odnosno 12-1, jer ovu utakmicu jednu nisam uspeo da snimim, i onda Mirak Kro, doktor, javio se posle na Instagramu, naš čovek, i zahvalio sam mu se na ovom potezu koji ćete sad vidjeti. Od ove utakmice kreću te jutarnje utakmice, odnosno ove koje sam igrao noćas. Naravno, pomerio se i ovako smo počeli tu avanturu. Bilo mi je drago da smo dobili odmah jedan rage quit, odnosno nije rage quit, nego poklonjena utakmica, poklonjena pobeda. Malo da se razbudim. 13-1 stiže ovaj protivnik. Naravno, sasvim solidna ekipa, ali ovde kao što vidite spavam još uvek, odbrana mi nije na nivou, ali sa sreće uspeo sam malo da se probudim. 1-1, ubrzo preokrećemo i na 2-1. I onda ovde odlična kroketa i pogledajte sad malo, tu već druga priča. Gameplay brži, šutevi su jači, nije ono da napunite ceo bar za šut, za jačinu šuta, da on doda golmanu, nego bombe. Bomba je svaki šut. I pogledajte ovaj gol Martinsa, ja ne znam zašto sam ja šutirao, ovdje sam još spavao, nisam ni bio svestan, vratno sam dao gol, znači nevjerovatan gol. Ali vidjet ćete sad nešto, ljudi su izlazili, znači posle 1-2, nebitno, ok, na 3 već, ajde, normalno da izađu, ali u ovom terminu nikad više rage quitova, odnosno na prošli vikend, gde, ajde, imao sam, ne znam, 5-6, recimo, ali vidjet ćete i u drugom delu highlightsa, tu je tek bio haos sa rage quitovima. Ovde 15-1 skor Mbappe. Pogledajte taj sitan dribling koji mogu da napravim kad radi gameplay. Druga priča, kažem, gameplay u odnosu na ovi prvi 10 utakmica i ovi poslednjih 17. Odnosno prvi 13 i 17. Druga priča, ali onda dolazi Nemac koji, realno da se ne lažemo, ekipa ništa specijalno. Tu je ovaj Aubameyang i 7 chemistry, Sterling koji ne ulio neki strah iskreno ovde, ne znam zašto izbacio golmana, međutim brzo mi do 1-1, ali odnosno brzo on do 1-1 i pogledajte, dva moje igrača ne rade autoblok, jednostavno odbijaju da ga naprave, onda ovde Alisson nije teo da skoči, 65. minut 3-1, međutim osetio sam ovde, evo koliko god da su prethodne utakmice bile ok što se tiče gameplaya, onda jednostavno osetite u joysticku da ćete primiti gol, da nešto neće ići kako treba. I uspeo da izjednači 3-3, međutim 110. minut Mbappe 4-3, na kraju veoma zasluženo. I to je to ljudi što se tiče prvog dela highlightsa, na 17-1 stajemo. Ako vam se svidio, bacite like, ostavite i subscribe i vidimo se u drugom delu highlightsa u sredu.